I pozdrav ljudi, moj ime je The Big Boy, dobrodošli na Serpcraft. O da, razmišljam šta da igram. Skywars, roleplaying, skyblock, bridge. Nemam pojma, realno. Nemam pojma, ne znam. Kit pvp, skyblock, sky pvp. The Breach Survival 54. A igramo opet Skywars, baš me briga. Eto. Ajde, neku mapu uzmite. Zašto mi se ovi nabiju u facu? Idemo, mapa Robin. Možda tu i Hood. Ko zna. Sad ćemo da vidimo. Šta ovo treba predstavlja Robin Hooda ovde, kao Robin, ovo ono, kao. Koji si ti, ej, koji si ti, super YouTube, dobro. Sve ću vas pobijem, bre! O da! Fuck! Fuck, šta je ovo bilo? E. Ajde! Dobro, to, to, to i to. I dalje ništa. Nema šanse, udarit ću u blok. Znao sam! Znao sam! Ne mogu da verujem! Fak, treba sam od ozgo da rokam, ali ajde, nema vese. Leave. You piece of shit. Okej, Blurexia. Blurexia. Tako se zove mapa. Kao diareja. Nije. Zapravo nije kao. Nemam pojma ni sam šta sam htio da uradim. To je, ne znam ni sam šta sam htio da kažem zapravo. Ne, imam ovu. Tako. Molim te, neka bude neki, neka perlica ovde. Tu sunce ti, nema perla. Dobro, barem imam bow. I to može da posluši. Eyes on me, captain. Aaaa, vidi ga više zezno. Vidim da li mogu ovoga kroz ovu rupicu da pogodim. Vidi, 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 šta je ovo, koja je ovo munja bila? Okej, ajde, pokušat ću, mada... Sve mislim da ću da padnem. Evo ga, ovo ima bol. Mi je čisto, to znam. Jaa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 
Priznajem, zezno me, priznajem. Ja barem priznam, nisam ko neki. Koji ne priznaju. Koji su cupi i ne priznaju. Jer će počnu da vređaju. I govore, i nazivaju me svakakvim imenima. Kao, na primjer, propali youtuber. Ha, boli me ovo što me tako zovu. Ha, šalim se. Ah. Ajmo da vidimo. Šta imamo ovdje? Okej, dobili smo dve perle što može da bude dobro. I dobili smo mač koji također može da bude dobar. Idemo prvo mi gore. Hmm.
Ne ostavljam oružje. I don't put anything. Oho. Pa kuda bežiš, čoveče? Dođi da te coknem još jednom. O bože. Samo sam teo da te coknem, čoveče, ništa više. Da mi dođe neko s leđa. Nisam baš raspoložen za to društvo. A daj, još mi reci! Ma daj! Ma ne vredi. Čekaj bre, znači, nije imao nataknut ovaj štit. Znači, dobro, prvi put jeste, ali drugi put nije, brat, i nisam ga pogodio, ne znam kako. Znači, ali jednostavno strela se odbila od njega. Bože. Ajde, možda ga na groblju, nekoga pobedim, ajde. Znači, ovo uopšte nije pravna država. Zapravo, server. Vidimo da ima nedodirljivih ovde. Znači, ovo je strašno. Dobro što sam prvi uleteo ovdje. To je dobro. Svi bre misle da su jaki bre, šta je bre ovo? Super YouTube. Ostali smo samo you and I. Nešto ždere non stop. Ne znam gde. Aha, tu je otišao. To meni daje mogućnost da izađem odavde. Možda će prvo da ubije tog Endermana. Pobjeda! Jej! Pobjeda! Ha! Pečurka, okej.
Idemo na mapu Pečurkica. Fuck, nisam uzao ovu gore. Zato sad moram da pravim rupicu. Da skačem. Ništa toga. Okej. Zanimljive stvarčice sam dobio, ali i dalje nisam dobio oružje, što znači? Što znači šta, drugari moji? I drugarići? Evo ga, ovaj odmah sišao dole. To je shit. Okej, ima ih dosta ovdje dole. Fuck, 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 fuck. Sad si moj, ti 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 si moj. A mislim da će dugasi svu vodu. Mislim da će dugasi vodu. Ili će ovaj prvi dugasi vodu. Ako se bude popeo pre mene, a popit će se pre mene. E, onda znam šta mi je činiti. I mislim da ovdje gasi vodu. Moram ovo da uzem odmah, da bi napravio platformu ovdje ispod. Evo ga, vidi, za mene će da zatvori. Neće, Nema, dobar sam, svaka mi čast. What? Čekaj bre, su ovi u timu? Nisu. A, daj, brate, da li ste realni? Ma, daj! Treba sam da ostanem dole. Da. Klasika. Klasika! Ajmo ovako. Ajmo sad. Pozdrav za YouTube ako snimaš. Pozdrav, pozdrav, pozdrav. Pozdrav za sve koji gledaju ili su trenutno u partiji. A znam da niko ne gleda. Ko će da gleda moje video? Niko! To je sve... Kako bi se reklo... Sirotinja raja koja globa davati ne može i trpeti turskoga zuluma. Okej, delimično mogu da nekoga porazim, ali to je opet delimično, zato što... Čekaj bre. Zašto ovoga ne znam? Ne mogu, svi će da dođu onda. Opa! Opa! Ti to ćeš kod mene? Ne mogu da verujem kako se izvuku, znači stanu na ivicu, bukvalno. Strašno. Čekaj, što sam napisao GG, to mi nije jasno. Ali bukvalno na ivicu stane. Ajmo još jednu i to je to. Pečurkica, ajmo. Da vidimo da li ćemo da uspemo pečurkicu.
Srećno, ljudi, srećno i tebi. Okej, dobio sam. Imam i oružje, super. Imam i bow, super. Imam iron, sve. Super. Gdje mi je sad otiš... Evo. Šta jesi, baj? Šta radiš? Ja, vi i vaša lava! Sad ćeš da ideš dole. Ne mogu da verujem. Či kako me zajebo sa lavom, ne mogu da verujem. Usporio me skroz. Ajde vidimo lomač. E, još lomače i to je to. Padaš, baju moj. Pa ne mene! Vidi ovi tim! Ovi lud, brate, uporno me gađa strelama. Oh shit. Vidim, gdje se krljaju. Au, brate, jel moguće, enchantovan bow ima. Pa, znači, glupo je ovo sa kitovima, stvarno, znači, mislim, odmah u startu daješ prednost drugim igračima. Ja neću da uzimam, naravno, zašto nisam pička. Tako ću to da se izrazim, tako. Da uzimam kit, brate, lepo igri, brate, pošteno, a ne da uzmeš kit, brate. Jebote, kit. E, kad tako mora da se izrazim. Pa, ne, hejtujte me, boli me uvo, brate. Ali stvarno, mislim, to bi bilo to od mene, hvala vam ljudi što ste gledali. Mi se vidimo u narednim epizodama i do tada budite pozdravljeni i pozdrav. Ćao!